Alan, e ja opravim ručak, ti? Lažiš. Kako? Zdravo svima, dobrodošli svi u moj novi video. Ovoga puta tema možda nije baš prijatna, ali ovim videom želim zaista da pomognem svima koji se nalaze možda u istoj ili sličnoj situaciji. Znate, već sam rekla da mi je muž pre sad već malo manje od mjesec dana polomio nogu, tačnije potkolenicu, da je imao operaciju. I želim da pokažem šta mi to sve, odnosno šta on sve radi i preduzima da bi oporavak bio što lakši i što brži. Tako da kažem, nadam se da nešto što ćete vidjeti u ovom videu će vam možda pomoći. Ukoliko imate bilo kakva pitanja posle ovog videa, slobodno mi u komentarima pišite. Kažem, vidjet ćete šta mi koristimo i zaista smatram da su to neke stvari mnogo dobre i da mogu pomoći u raznim stvarima. Ja ću tokom videa i reći nešto više što znam, jel, o samim nekim i aparatima. Tako da pogledajmo. I evo kako to zapravo izgledalo kada se desio sam lom. Slikano je u tom trenutku, da kažem, posle priloma. A ovo je posle operacije završene, znači kada je ugrađena ta šipka i ti šrafovi, kako se to već zove. Tako da, i onda su već bili izvađeni konci. Ovo su sada neke vežbe gdje dolazi fizioterapeut 2 puta nedeljno da vežba sa njim cijelo telo, znači ne samo tu nogu, već i cijelo telo, da ne bi došlo, jel, do atrofiranja mišića i od ležanja i od svega, od štaka, nekog nepravilnog, da kažem, nemam ni ja pojma šta, držanja. U svakom slučaju, ove trake su odlične. Preporučila je naravno da ih i kupimo, jer su baš eto, i ko ima problema sa kičmom, jako dobre. Ja sada sam pustila onako kratke isečke šta oni rade i koje vežbe rade. Evo, u pitanju je ova desna noga koju je povredio i nju, da kažem, najviše vežba. Da ne bi bilo pitanja, kada su mu gradili tu šipku u nogu, nisu dalje stavljali gips, znači noga ne ide u gips, slobodna je, samo ovdje još nije bio skinuo konce, tako da su ti delovi zavijeni. Inače, eto, bar da kažem, neka možda olakšica što gipsa nije bilo. Teg ima na toj nozi i pošto mu je sad već, da kažem, atrofirala ta desna butina u odnosu na levu, onda više vežbaju, kao što sam rekla, tu nogu, jer ne sme da se oslanja još uvek više od 20% na nju. I evo, u ovom trenutku kada snimam, tačno je prošlo mjesec dana od preloma i tek negde za 2 nedelje će ići na sljedeću kontrolu, kada će mu doktor posle snimanja odrediti da li sme više da se oslanja ili ne. Kažem, još uvek dotle je samo 20% oslonca na tu nogu. Drugu nogu ne vežba sa tegovima, već samo ovu. I što se tiče bolova, ovako kada radi nema, znači može normalno sve da pomera. Boli ga kada se oslanja konkretno na nju, znači kada staje na nogu, boli ga. Ali ne pije ništa, analgetike je neke pio protiv bolova samo 1-2 dana posle operacije i to je to. Inače, vežbe koje rade ukupno sat i po vremena.
i ja ne prisustujem, ovo sam samo, eto da kažem, jedan dan bila da snimim otprilike da vidite. Inače, vežbe menjaju, pojačavaju i kaže da otprilike svaki put ubaci neku novu vežbu, čak i izmeni, da kažem, sve vežbe. Tako da, eto, to je otprilike što se tiče samih vežbi. Evo vidite kako noga izgleda od pozadi. Tu je još i smanjen otok i ovo plavetnilo, odnosno menjalo je, verujte, sve boje. Noga mu je prvih dana bila otečena. Vidite dole nogu i uzglob kako je modra teget. To je sve bilo onako baš otečeno. Tu je već otok spao. Ovo je možda snimano jedno deseti dan, možda i 7. i 8. ajde da ne preterujem, ali uglavnom, eto. Ovo je inače šta se koristi za privijanje. Ovo su te trake koje sam na kraju kupila, našla sam u Lidlu, 700 dinara je bio komplet. Odlične su i ja ću naravno da ih koristim posle za moje vežbe. I ovo su injekcije koje prima, mora da ih prima svaki dan, narednih 6 nedelja. Fraksiparin protiv stvaranja, ja mislim, ugruška, tromba ili nemam pojma u stvari tačno šta, ali znam da mora da ih prima 6 nedelje narednih sigurno, tako da, eto kako izgleda moj toaletni sto. Ovo je magnet. Taj magnet je super stvar. On pomaže da ne dođe do pogrešnog srastanja kosti, ubrzava sam proces, može se koristiti i preko gipsa, pomaže sportistima u obnavljanju energije, ima milion funkcija, ja ću vam ostaviti link u opisu videa da vidite i proizvođača i šta sve taj magnet čini. Ako nekog zanimalo kako Saša hoda, evo. Ne izgleda tako loše, morate priznati. I još jedna stvar koja je odlična, to je ova lampa. Crveno svetlo, 640 nanometara je talasne dužine i ona pomaže također, kažu, 3 ili 4 puta ubrzava samo srastanje kostiju i za nju možete naći mnogo, mnogo podataka. Samo ukucajte, eto, ta lampa 640 nanometara crveno svetlo ili kako već, izaći će vam sigurno. Ja vam se pre svega izvinjavam zbog mog ovakvog izgleda. Znam da nije reprezentativan, znate da sam preležala nedavno koronu, još sam tu i tamo, tako da, kažem, izvinite zaista za moj izgled, a što se tiče videa, opet kažem, nadam se da sam uspela bar nekome da pomognem. Opet napominjem, ukoliko ima pitanja, slobodno mi pišite. A nešto više o samim aparatima, odnosno o magnetima, recimo, možete naći u opisu videa gdje ću vam napisati proizvođača i nije sponzorisano. Zaista kažem, vi znate da uvek, ali zaista uvek dajem samo preporuke koje su nama lično pomogle ili koje se meni lično sviđaju. Tako da sve što vas kaže dodatno zanima možete naći u opisu videa. Eto, to bi bilo to sve za ovaj video. Nadam se da će sljedeći biti lepši, da će biti srećni. Tako da, ja vas sve puno ljubim, a mi se uskoro vidimo u nekom novom videu.